Zdravo ljudi, danas ću vam pokazati kako da napravite doručak od ovsenih pahuljica koji je odličan za jačanje nervnog sistema, pomaže pri depresiji, za nesanicu, nedostatak koncentracije, za lečenje malokrvnosti, za upalu probavnih organa, ali i za regeneraciju celog organizma. Ova sadrži avenin, supstancu koja stvara blagi sedativni efekat, zato je ovaj obrok koristan osobama koje su izložene intelektualnom naprezanju kao i onima koji pate od nesanice, nervoze i stresa. Za ovu kašu vam je potrebno 200 g ovsenih pahuljica koje možete potopiti preko noći da bi se brže kuvale. Zatim 20 suvih šljiva bez koštica, morska so, med, 1 litar vode i cimet ako volite. U šerpu u kojoj ću kuvati sipaću 1 litar vode, dodaću pahuljice, šljive i morsku so. Kuvaću ovsene pahuljice zajedno sa suvim šljivama oko 20 minuta dok se ne zgusnu. Sada kada su pahuljice kuvane, zasladit ću ih medom i cimetom. Čuvajte svoje zdravlje, jer sreća je kad smo zdravi i kad su zdravi one koje volimo. Ako vam se dopada video, obavezno me pratite, lajkujte i komentarišite. Veliki pozdrav do narednog videa.